Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran, sa mnom je Ognjen, jeste, Ogi, i danas ćemo opet da radimo recenziju jednog, pa meni da kažem, lepog duvana. Čak je toliko lep duvan da sam eto čak stavio u neku rotaciju svoju. Naime, radi se o Cornell i Diehl duvanu koji se zove Bijou. Što bi u nekom slobodnom prevodu sa francuskom značilo jewel, odnosno kako da prevedem to, dragulj ili tako nešto, ajde, neka dijamant, dragulj neki. Pa dragulj više onako, da. Naime, mogu da pročitam ovo samo, dobro, nema veze, prepričat ću. Dakle, kad Jeremy Reeves je počeo da radi u Cornell i Diehlu 2003. godine, pre njega je glavni blender bio gospodin Ronovski, i te 2003. godine je Jeremy Reeves odvojio na stranu crvenu Virginiju iz Severne Karoline, istočni deo Severne Karoline, tačnije. Ta crvena Virginija mu se jako dopala i još od tada je smatrao posebno. Ta crvena Virginija iz 2003. godine još uvek stoji u zalihama, još uvek je ima, i gospodin Jeremy Reeves tu crvenu Virginiju koristi samo za ovaj duvan, jer je smatra posebnom, a na kraju krajeva Bijou je omiljena mešavina, omiljeni duvan gospodina Jeremy Reevesa. Ja do skora nisam imao čak priliku, eto, nije mi ni palo na pamet da ovaj duvan probam. Malo je to malo i psihologija, jer ja recimo, mene asocirao stalno na onaj Bayou Morning. Bayou Morning je mešavina koja mnogima prija, meni nažalost ne, malo mi je onako jak, ima tu dosta perika i onako... I burlija, a? I burlija, jeste, da, pa mi to Bijou bilo, Bayou Morning, Bijou, ovo, ono, međutim, evo, posle nekih recenzija koje sam gledao i posle te priče Jeremy Reevesa kako on koristi tu čuvenu njegovu, tako je zovu, znači njegova Virginija crvena iz 2003. godine, sa dodatkom malo svetle kanadske Virginije i dovoljnom količinom Katerini orijentala. Ova mešavina je meni, evo ja se sad još nisam stavio u lulu, ali ova mešavina je meni tako legla, ajde, malo bi bilo pretjerano da kažem da sam se zaljubio u ovu mešavinu, ima toliko duvana koji su stvarno odlični i sjajni, ali što se nekih virginijskih mešavina tiče, pogotovo eto sa dodatkom tog divnog Katerini orijentala, znate da ja volim Katerini isto kao i one Jeniđe, to su po meni specijalni orijentalni duvani. Ova mešavina je po meni nešto, ajde, da kažem, jedna od najboljih virginijskih mešavina koje sam ikada probao. Ne znam, ajde, ja sam je probao,
Ja je nisam probao. Ogije nije probao, tako da ću pustiti Ogije u principu da Teen Note eventualno da ne čitam ovo, ja ću samo da kažem da dolazi u Broken Flake-ovi su u pitanju, onako prilično je tamne boje, ta crvena Virginija je odstojala, znači od 2003. godine do sada, kaže gospodin Reeves da je ovo duvan koji treba da stoji i on mu daje taj neki pik, 10 do 15 godina bi bilo savršeno da stoji pre nego što, da bi čitav potencijal ovog duvana, došao do izražaja. Međutim, i ovako, dok je nov, kad se puni, meni je nešto, meni je ovo, dok Ognjen priča, mi smo ovdje izmrvili malo, ja ću da napunim ovu lulu, malo ću pričam i o njoj posle. Pa da, evo ovako prvi utisak, da nisi rekao, da kažemo, sastojke, negde, mislim, na granici je kao, zvučat će možda malo pogrešno kao aromatik, nije, ali ima... Ja sam zaboravio da kažem, zaboravio sam da kažem da je med stavljan da bi, znači osjeća se i taj med, neki kažu da ih više podsjeća na javorov sirup, ali medom je vezivana, u stvari je vezivan ovaj duvan, nije casing, nije topping, ali je taj med se osjeti. Da, pa eto, spomenuo si asocijaciju moguću i da na taj javorov sirup, zapravo, ono, malo čas isto kad sam omirisao ovu kutiju, konzervu, rekao sam, sećaš se, rekao sam ti, već imam asocijaciju na šta me podsjeća, zapravo zaličilo mi je malo na Autumn Evening, malo, zbog tog, verovatno. Da, s tim što Autumn Evening ima baš... Ali on je onako i glicerolski, ali malo je bila asocijacija na to. Ima mi, kažem meni barem, ima tu neku prvu, na prvi utisak i neku čokoladnu i kafenu, neki prizvuk. Ima. Sad, vidjet ćemo. Ima. Što napuniti lulu, ja ću da kažem, eto, moje mišljenje. Gledao sam i neke recenzije, ajde pa da se nadovežem i na to. Da, ima tu kafenu, upravo si ti. Kakao neku notu i nešto. Ali to je sve u principu, ta Virginija iz 2003. godine je pustila, Jeremy Reeves je ljubomorno čuva, kažem, znači on je koristi samo za ovu mešavinu i ništa drugo, znači to mu je omiljena Virginija, stoji mu sa strane i koristi se samo za ovo. Ali osjeća se, ja i taj med osjećam, duvan je pri samom mirisu izuzetno sladak. Znači, dok ga mirišem, eto, osjećam koliko je on u stvari sladak. Ako ti treba još, uzmi, stavi. Nisam siguran za Room Note, pretpostavljam da je i Room Note jako prijatan, ali što se Teen Note-a tiče, da, Baking Goods, ono što se kažu, ima tu i taj Katerini, osjećam ga, te začinske note. Nije kiselo, mada imate svetli Virginija, ali mislim da ona samo upotpunjuje. Ali je jako pun miris. Vidjet ćeš i ukus je isto, znači... Zreo miris. Zreo, lep, znači odstojala Virginija.
stvarno je stvarno ne da se nisam razočarao što sam ga uzeo, nego se kajem što sam eto, zbog te neke moje gluposti bižu preskakao. Čini mi se da je čak i onaj Martin Chop Piper, Chris, čini mi se da je i on pričao kako je omiljena virdžinijska mešavina i njegova bižu. A on je čovjek koji voli i aromatike, voli i engleske mešavine, ne toliko burle. Prilike sličnog smo i ti isto taj burli. Zato i nisam naručio, ja sam bio ubeđen da eto, šta glava uradi, šta misli naprave. Ima si lošu negativnu asocijaciju. Da, Bayou Morning, bižu, ovamo, onamo, ja sam bio ubeđen, nisam se dovoljno interesovao, moja greška, znači, treba imati tog istraživačkog duha u sebi, treba proveriti, treba pročitati, treba čuti šta neko ima da kaže. Nije nam svima ukus isti, ali opet valja čuti neko drugačije, tuđe, a ne mora čak ni drugačije, ali tuđe mišljenje. Svakako, kad sam uzeo ovaj duvan i kad sam ga prvi put probao, meni je sve bilo jasno, odnosno, bilo mi je jasno zašto je ovo omiljeni duvan Jeremy Reevesa. Zapali slobodno, Ogi, hoću da osetim ovaj room note, ja ću malo kasnije. Nema ugriza, nema vreline, izuzetno je lep, kremast dim, pun, dubok ukus. I evo, dok ti pripaljuješ, ja ću da ispričam nešto malo o luli koju sam napunio. Naime, ovo je lula koju sam uzeo od Saleta. On je na prošlom druženju donao nekih 20-ak, da kažem, lula, estate lula koje je sredio i spremio za prodaju. I bilo je tu jako dobrih lula, tu je bilo i Bas Čokina, i Šakoma, i Žantet, čak je bilo i nekih engleskih lula, čak je bila i jedna Stanwell lula iz doba Sixtena Iversona, ali ja sam se uhvatio za ovu lulu i uopšte se ne kajem, ponovo me ono što se kažu instinkt i moje oko me nije prevarilo ponovo. Ovo je izuzetna lula, radi se o luli Fleur de Lis, ili u prevodu ljiljan. Fleur de Lis, to je mala manufaktura u okviru Saint-Claude-a. GBD su lule u principu, GBD radio i za englesko i za francusko tržište, ali je pod njihovim pokroviteljstvom, da kažem, su rađene ove Fleur de Lis lule. Interesantno je da sve Fleur de Lis lule imaju miršam uložak, znači u sebi. Ja sam pogledao te lule koje on tu doneo i prvo zašto sam se uhvatio, mene odmah ruka mi je krenula ka ovoj luli i opet, znači kažem, nisam se prevario. Nekako, to je ona moja stara Ogi priča da se sve u životu namesti i svako dobije svoje, odnosno svako u životu dobije ono što zaslužuje. Eto, jako sam ponosan na taj moj garc, na taj moj instinkt koji mi je pružio ruku prema ovoj luli, bez obzira i na tog Stanwella koji je izuzetan i na sve ostale lule koje su bile tu. Ne da se ne kajem, nego sam stvarno napravio bargain, što se kaže, sa ovom lulom sam, znači, prezadovoljan. Jako elegantna, Canadian lula, srednje mala ili srednje veličine lula, ja takve lule volim, puši se izuzetno, malo je potamneo i taj uložak od miršama, jer je
trošim je, volim je i volim da je punim i da je palim. Koju god mešavinu stavim u nju, ona se ponaša savršeno, a budući da je miršam uložak unutra, znači kao i priča sa kukuruznim lulama, znači ona može da trpi bilo koju mešavinu i taj dim je lep, hladan, još ovaj duži vrat malo ga čini još i hladnijim. I eto, toliko da ne hvalim mnogo, ispade da hvalim sebe i moju neku, moje oko i moj instinkt, ali je stvarno tako, na kraju se sve namesti i na kraju svako dobije ono što zaslužuje. U životu je tako, bar je to neko moje mišljenje i time se vodim kroz život. Dobro, dosta sam ja pričao, sada bih volao da Ogi malo kaže nešto i o luli, a počeo i Duvan da puši. Pa ajde, evo recimo da iskomentarišemo prvo ovaj prvi utisak u Duvanu, upravo to, znači taj neki zreo ukus koji je taj duvan, koja je mešavina dobila upravo odležavajući tolike godine. To se naravno primeti odmah. Ukus crne čokolade za mene je ovo sa mešavinom meda. Znači najbliže asocijacije ukusima, poznatim ukusima su te. Znači crna čokolada, med, ta Virginia fino koja sladi, veoma je ukusna i prijatan duvan, znači nema te jačine, nema uopšte ali ima dubine i to. Ali da, dubok, bi se reklo onako, i polako otvara te arome, ali na prvu, eto, rekao sam. Što se tiče lula, evo danas sam odlučio da palim duvan u ovoj luli, zapravo većini je poznata, radi se o klupskoj luli za 2025. godinu, znači našeg klupska lula, našeg društva, dr. Archibald Rice. Ja sam prezadovoljan. Mi smo ovu lulu dobili sa Čučvorden usnikom, nastavkom, ali meni se više sviđa ovako, u ovom kraćem njenom obliku, tako da tu je rustifikacija, tu je taj, naravno, pravi vres, nema dileme, i svaka je unikat, evo kod mene konkretno s ovim malo sitnijim. Da, razlikuju se od moje i šara i taj gore, taj burl, da, svaka je drugačija, a opet iste. Iste, oblik mi je, kad smo birali lulu, kad smo se dogovarali, oblik mi je, mislim, sviđa mi se oblik, a naročito ova varijanta rustifikovana, tako da eto, presrećan sam bio kad smo odlučili da ipak bude ovo, a ne znam, neki klasičan bajc, ne znam, svetli ili tamni, ali u svakom slučaju oblik mi se dopada i zidovi koji su ovde naročito debeli, sasvim dovoljna debljina žarnice da da pun ukus duvana, da to lepo duvan sagoreva u njoj, tako da, eto, za svaku preporuku ova lula i kineska Muxiang lula, spomenemo i to, da, verovatno ćemo od njih i sledeću, odnosno za ovu godinu da izaberemo neku, u kontaktu smo s njima, u jako lepom kontaktu, eto, onako prilično su raspoloženi da izađu u susret, tu je ta Fiona sa kojom smo dogovarali sve to, jako lepo iskustvo sa njima i sa dogovorom, oko dogovora, oko lule, na kraju krajeva i sama lula je, znači,
i što se tiče cene, a pogotovo što se tiče kvaliteta, već sam pričao o tome na kraju krajeva, evo to, Ogi to samo potvrđuje još. Da. A što se duvana tiče, Ogi vidjet ćeš kako napreduje, kako Ildar reče, pošto je i njemu ovo omiljena virđinijska mešavina, to mi je rekao, odnosno napisao je na grupi, ova Virginija je, mada, crvena Virginija, ona ima pola ulja, pola šećera u principu, ali ima tu tendenciju da vremenom pušta šećer mnogo više nego svetla Virginija koja je po prirodi slatka. Još uz dodatak ove kanadske svetle Virginije, kako on kaže, kao da ti je neko stavio kocku šećera na jezik, znači izuzetno sladak duvan, ja volim slatke duvane, i možda sam se i zbog toga toliko, možda mi se i zbog toga ovaj duvan najviše sviđa, a i zbog tog Katerinija koji ima tu začinsku notu u pozadini, koja, oblikuje celu ovu mešavinu. Dubok ukus, lep ukus, ti si pomenuo kakao, pomenuo si kafu, tako nešto. Ja bih čak pomenuo i to neko suvo voće. I ta slatkost je meni nešto neverovatno kod ovog duvana. Skoro za svaki duvan ja pominjem da je sladak, jer ja to prvo osetim kad krenem da pušim. Međutim, ovde je stvarno, kako reče Ildar, kao da ti je neko stavio kocku šećera na jezik, bukvalno prvo što te obuzme je ta slatkost ovog duvana i, po mom mišljenju, dubina, znači te crvene Virginije, koje mogu misliti, on predlaže čovjek 10 do 15 godina stoji ovaj duvan, ja mogu misliti kakav bi ovaj duvan bio posle još 15 godina. Ne znam, ali i ovako dok je nov, znači svež, ipak je to stara Virginija, čak i ovako iz kutije direktno, znači kad se zapali, ja sam prezadovoljan ovim duvanom, a i room note je, a to sam osetio i kad se zapalio, je cvetan. Znači, to su ti orijentali što kažeš u pozadini. Katerini izgleda daje taj room note, jako je cvetan room note, jako prijatan. Cvetan i začinski, da tako kažem, ajde. Kad kažem začinski, ja ne mislim na biber ili ne znam, znači to su te biljke koje puštaju te neke lepe, prijatne mirise, kao što su ruzmarin, kao što je, ne znam, takve neke biljke. Takav miris i pušta ovaj dim za okolinu. Ovaj duvan. Sladak, da. Sladak ukus. Mislim da neću pogrešiti ako ću reći da je kombinacija. Naravno, u svakom slučaju ovo je kombinacija ukusa i to, možete reći i brojnih ukusa, ali slatko-gorkast, barem meni. Ima mi tu malo tako tog momenta. Pre svega sladak, ali, ajde da kažemo, kao što postoje, ne znam, slano, ljuti ukus ili slatko, ljuti, ovo bi mi bilo nešto slatkog i gorkog. Smenjivanje, tako. Eto, ta dva ukusa. Da, ali je prijatno, svakako. Nije gorko u onom smislu da te odbija, nego... Malo, u nekom, da, manjem procentu. Eto, to je. Dim je lep. Lepo gori duvan. Lepo se ponaša u luli.
Moj savjet uvek da se ostavi duvan malo, bar jedno 10 minuta da prodiše, ako ništa drugo. Ali ne treba ni preterati s time, pogotovo kad su duvani koji imaju te neke lepe, jake arome u pitanju, jer na kraju krajeva te arome treba i osetiti kad se duvan stavi u lulu. Umereno zagreva lulu, rekao bih, znači ni previše, nema onoga kako Virgini umeju, znači neka umerena, rekao bih, pravi umereni, neki žar umerenog intenziteta, barem kod mene. Da, naravno, i do lule ima dosta, te debljine zidova, ali u ovoj luli se barem tako ponaša sad. Ne znam kako je kod tebe. Pa vidim, okej, u principu, pošto ova lula ima Meršam uložak, on prima na sebe, Meršam prima i vrelinu i vlagu, a na kraju krajeva ova lula je taj kanadijan, odnosno pencil oblik, tako da ja ovu lulu volim da držim malo drugačije. Da. I zato mi i odgovara, zato što koliko god se žarnica greje, ja ovu lulu držim za vrat, tako volim da je držim, tako je napravljena, eto. Ja volim ovakve lule, a znate svi, ja volim ravne lule, srednje ili male veličine, naročito ako imaju ovako tanji, duži vrat, to je za mene ideal. Ali dobro, to je stvar ukusa, stvar afiniteta, stvar kako neko osjeća da mu nešto leži u ruci, među zubima. Ova lula, njen usnik nije baš napravljen da se klenčuje, mada je ona lagana, baš je kao perce lagana lula, ali ja je ne klenčujem, znači ne grizem je, nego konzumiram ovako, sa uživanjem, kako se kaže, meraklijski, što bi se reklo. Drugačije ni ne može, ni ne treba. Da, a mislim, čemu uživanje u pušenju lule ako će čovjek da se muči oko samog čina tog pušenja lule, mislim. Znaš, nema, mada, ajde, da kažemo, a to stalno potenciramo i ti, i ja, i Sale kad dođe, znači dajte malo vremena, ako počinjete da pušete lulu, dajte malo vremena, a neće to odmah da krene. Sva sreća ako krene odmah, mislim, svaka čast kako treba. Ali moraju te neke dečije bolesti da se malo prođu, mora čovjek malo da se sjedini s lulom. Nekako, ajde, lulaši koji malo duže vreme puše lulu, osjećaju tu lulu delom sebe. Kao da je to, eto, deo njega, ta lula prosto. Dok ne dođe taj trenutak da lulu tako osjećate, kao da je deo vas, kao da je, kao da vam je, da kažem, organ. Malo je glupo, ali, eto, 6. prst, na primjer, u ruci, lupam. Malo sam lupio, malo sam, dobro. Nisi, razumemo se. Mislim, ali razumeju ljudi, nema šta, da. Ajde, još nešto sam htio da kažem, ovaj moj kanal, znači, počeo sam polako da oplemenjujem kanal, da se tako izrazim, pa sam krenuo da stavljam te neke šortove, odnosno reelse, ili kako se to već zove, da bi ga oplemenio. A planiram, i to će jako brzo da bude, planiram da radim i te neke live, kako se to zove, reels, ili tako, live reel ili kako već, nebitno. Malo sam ja tu proučavao, malo sam tehnički gledao kako to može da se izvede, da li je izvodljivo ili nije izvodljivo.
Tako da u principu, ako bude tako nešto, ja ću to eventualno da najavim na grupi pre nego što bude, ako neko od vas eventualno želi da se uključi, mada su ti live reel uglavnom su public, ono što se kaže, uglavnom su za javnost i svako ko prati moj kanal će u principu moći da vidi kada ja idem, da li idem live i u svakom trenutku svako može da se uključi. Postoji taj live chat na kojem može da se priča, na kojem mogu da se postavljaju neka pitanja. Teme o kojima bi pričao, pa mislim vezano za Lulu i za duvane, ne znam šta bih drugo mogao o čemu drugom bih mogao da pričam, ali svakako, kao što radimo i ove klipove, svakako bi to bilo nešto neobavezno. Znači, bez neke, kako da kažem, bez upiranja prstom u nešto konkretno, nego eto, ajde, uključim se, zapalim Lulu i gde će ta sad priča da ode, u kom pravcu, kuda će da odvede. Uglavnom se ljudi, bar sam tako, eto, ja tu nešto malo proučavao, gledao, uglavnom se javljaju ljudi, uglavnom se tu vodi konverzacija na engleskom jeziku. Nisam ja neki baš engleski govornik toliki, ali mislim da ću moći da se snađem, ali može da se priča i na srpskom, zašto da ne, mislim, otvorena je stvar u pitanju i mislim da će, ajde, neću da budem sebičan pa da kažem da mislim da će to dobro da bude za moj kanal i za mene lično, ali mislim da će to da bude dobro za zajednicu lulaša ovde u Srbiji, da se malo čuje za nas, da se malo, eto, priča i o tome, na toj nekoj, ajde da kažem, svetskoj sceni, ili ti YT, PC, YouTube, Pipe Community, tako oni to zovu, da se malo i za nas čuje i zato bi bilo dobro da se i uključe i naši ljudi u sve to, da se tu, eto, vode i neke diskusije i neke priče i slično. I ajde još jednu stvar da kažem, pa da se vratimo na duvan, nisam siguran da će do toga doći, ali ja dajem sve od sebe da, s obzirom da ovaj kanal postoji i da je jedini na ovim prostorima, ja dajem sve od sebe da nekako dođem do small batch duvana pre nego što oni izađu u prodaju. Na dobrom sam putu. Da li će to da bude, nisam siguran, ne znam. Još uvek neću ništa da prejudiciram, neću da kažem nešto pa da posle ne bude tako. Ali hoću samo da kažem, eto, da dajem, ja lično dajem sve od sebe da do toga dođe, da od Corneli Dila dobijamo, odnosno da meni stižu small batchevi pre nego što izađu u prodaju, tako da mogu da eventualno uradim recenziju pre nego što taj duvan dođe ovde i to bi mnogo značilo zajednici ovde. Naravno, ostaje poziv, ako do toga dođe, a i ako ne dođe, ja i dalje upućujem poziv i stalno upućujem poziv ljudima da, evo, kao što Ogi i ja sad ovde zajedno radimo recenziju ovog duvana, kao to što to radi i Sale. Sale planirao je da dođe i da budemo sva trojica ovde danas i da pričamo, međutim, eto, on je stvarno, svaka mu čast, pun je obaveza i dobro je da stiže i da se javi na kraju. Tako da, eto, pozdravljam ga ovom prilikom kao da je bio na kraju krajeva, a bit će prilike da radimo još.
Neke intervjue planiram isto i to ih dugo planiram i sad je lepo je vreme i mislim da ću nešto od tih intervjua uspeti da odradim. Ide onaj pipe show u Budimpešti, to je sledeći vikend. Koliko god sam se radovao tome i želeo da odem, na kraju neću otići iz nekoliko razloga. Jedan od razloga je to što mi dete sutra ide na ekskurziju i vraća se baš taj vikend nazad, tako da, eto, ipak mi je to bitnije da je sačekam kad dođe sa ekskurzije i da podelim sa njom iskustva koje je imala tamo. To je jedan od razloga. Još jedan jako bitan razlog su ove mere sada koje su prema zemljama koje nisu u Evropskoj uniji, odnosno ta maltretiranja i sati provedeni na granici. Ne treba mi to sada, ali svakako još, izvini, baš raspričao sam se, ali eto, tema na temu stiže, što se kaže. Želim puno uspeha majstor Darku Bajiću, koji izlaže u Budimpešti na pipe show-u. Evo, unapred mu želim, znači, svu sreću i puno uspeha. Pridružujem se. Zamolio sam ga, evo i sad, eto, koristim priliku da ga zamolim da napravi neki snimak malo atmosfere, malo njegov taj štand da islika, da podeli neke utiske koje će podeliti i usmeno pri povratku sa pipe show-a, ali eto, i neki snimak bi dobro došao za ovaj kanal. I opet kažem, nema trunke sebičnosti u svemu ovome što ja radim. Zvuči kao da se pravdam, ali nije tako. Znači, ja uživam u ovome što radim, to stoji, ali mi je na prvom mestu dobrobit Lulaške zajednice ovde, i zbog toga svega, eto, sve to i radim. Eto, malo sam odužio sa pričom, sad ću da pustim malo Ogija, eventualno da kaže nešto, da ja malo i uživam u ovom duvanu koji je prelep, znači, predivan duvan. Pa evo, ja se, da kažemo, priključujem Goranu u kažemo podršci i nekim lepim željama po pitanju nastupa na sajmu u Budimpešti, tako da eto, Dari, želimo ti da dobro prođeš tamo, svu sreću, pa u svakom slučaju navijamo za tebe, to će sigurno biti veoma lep događaj i za njega dragocen. Kako ne? S obzirom da majstor Darko Bajić je zaista jedan veoma dobar majstor lular i dobar čovek pre svega. Znači, veliki pozdrav za njega i ovom prilikom, za brata Sinđu isto. Da, njegov brat. Da njega ne zaboravimo. Da, Sinđa. Pozdravljate, admiral, znači, kapetane, uživajte, snimite malo, i svu sreću, eto, želim. Veoma dobre, odlične, znači to su handmade lule, svaka lula je apsolutno unikat, umetničko delo, autentičan stil, majstor Darko Bajić ima autentičan stil, prepoznatljiv i svaku lulu dovede do perfekcije. Ja sam 2 ili 3 puta bio u njegovom ateljeu, radionici,
s obzirom da smo, možemo reći, čak i komšije, stanujemo blizu. I video sam kako to sve izgleda. I to je potvrda onoga što kažu ljudi, kad neko hoće, onda nađe način da ispolji svoju kreativnost. Znači on, koliko ja znam, pored primarnog posla, ajmo sad malo smo proširili o Darku, ali naravno da, vredi čovjek da se o njemu priča. Sa zadovoljstvom, da, kažemo sve, naravno kako jeste. Znači, kad neko, gde sam stao, kad neko hoće, nađe način, znači u vrlo malom prostoru pravi lule i spram toga rezultat koji on na kraju, do koga on dođe, je fenomenalan, tako da eto, koga zanimaju artizam, znači lule handmade proizvodnje, neka potraži lule Darka Bajića i nema greške. Upravo si potvrdio dve moje, ajde, moju priču si potvrdio, znači, dve stvari, a to, kao prvo, Dare Bajić, čak i da ne pravi izuzetne lule, a lule su mu izuzetne, čovjek je završio taj fakultet, ako neko zna nešto o drvetu, to je Dare Bajić, ako neko zna nešto o proporcijama, to je Dare Bajić. Ali ono što ja stalno pričam, a to mogu da kažem za Dareta Bajića, znači, pošten čovek dobrih namera, tačka. Samo to je dovoljno i to non stop potenciram, znači, pošten čovek sa dobrim namerama. To je kao prvo, a kao drugo, opet, kažem, potvrdio si ono što ja pričam na moj način, a to je da se u životu sve namesti. I da svako dobije ono i onoliko koliko vredi, odnosno onoliko koliko zaslužuje. Svako, ja bi volao da sam, lupam, ne znam, playboy milioner, da živim na jahti, znaš, da ne znam, da ne radim ništa i da ispijam espresa, jebi ga, razumeš, i ne znam, okružen, ajde. Super je to, ali to nije za mene. I koliko god pokušavao tako nešto, ja ću da kršim put nekome koji je rođen za to, a svoj ću put da zanemarujem. Znači, svoju zvezdu ću prestati da pratim. Svako treba prati svoju zvezdu. Svoj neki životni put. I kako će najbolje da mu bude? Svako od nas je rođen sa nekom misijom i tu je na ovome svetu, ima neku svoju misiju. Ne treba uzimati od nekoga nešto zašto je on rođen, a sebi uskraćivati put, tako ne može ništa čoveku da se namesti u životu. I samo će da doživi eto, razočarenje u životu. Ono što se kaže, nemoj da stremiš nečemu što ne možeš da ispuniš, jer ako malo tražiš, kad ti se desi nešto više od toga, to može samo da te pokrene i da te tera da ideš još dalje, ali ako tražiš više od onoga što je tvoj put životni, samo ćeš da doživljaš razočarenje u životu i nikad ništa neće ti se namesti onako kako treba. Eto, nisam neki mudrac, šta ja znam, ali eto, za tih svojih ne znam koliko godina sam došao do tih nekih zaključaka i vodim se time, znači, pošten čovek dobrih namera samo i prati svoj put i idi i samo će ovako da ti se namešta. Andrić je pisao o tome. Da. Eto, pročitajte Andrića malo pa vidjet ćete. Znači,
ti neki znakovi pored puta nas vode. Ako ih zanemarimo i ako želimo da nešto drugo, nažalost, od toga nema ništa. Duboka filozofija u pizdu, baš smo, a? A možda ovaj bižu tera čoveka malo da na neka, tako malo dublja razmišljanja. Mislimo da smo kao skrenuli priču s duvana, u stvari bižu je izgleda... U stvari nas je duvan odveo do te priče. Da. Namestilo se tako. Tako da, inspirativan duvan. Svakako, sva sreća Daretu i uspeh. On prati svoju zvezdu, znači, to što on radi, on je rođen prosto za to čovjek, znači, našao je, znači, uboje. Dešava se mnogo ljudi u životu, eto, ne ubodu ono što im leži u životu, žele nešto više ili drugačije, pa se na kraju razočaraju, ali postoje i ljudi koji su, eto, na tom nekom putu koji je stvoren za njih. A reci mi, jesi primetio kako se otvorio duvan? Da. Sad nema više onog kakaoa, nema više sad je to nešto sasvim drugo. Bar meni, evo, ja sve više tu taj Katerini osjećam. Da. Sve mi manje ta Virginija, ona jeste tu, temelj cele mešavine, ali taj Katerini mi kako napreduje, sve više i više osjećam te miomirise njegove i ukuse. Na početku je bilo to kao slatko, gorkasto, ono što sam rekao. Naravno sve je vrlo umereno, upeglano, a ovo je sad, što kažeš, ovaj orijental odnosno taj začinski njegov karakter, odlika, tako da ja bih rekao da sam negde na, koliko je možda ostalo, 20% u luli, rekao bih ovako odokativno, ali to je svakako, evo, i moja preporuka za duvan, tako da... Ne, ja ga u rotaciji, definitivno ću morati, znači, da ga stavim negde u redovnu potrošnju. Nisam ja toliko platežno sposoban da sad mogu da spravim tolike zalihe, ali svakako ja često koristim, eto, savet, često koristim i te neke popuste koji su na sajtu sa kojeg naručujemo. Kad god je, znači, a opet i Corneli Deal i GL Peace i još neki od tih proizvođača često je popust na njihove proizvode, odnosno na njihove duvane, i kad god je taj neki popust, ja gledam 2 do 3 konzerve da naručim, bolje prođem, jel tako, a pravim time i neke zalihe, tako da, eto, moja preporuka, ko može, naravno, da kupuje više, preporučujem da ovaj duvan, ako može i više, da uzme pa da stavi negde na stranu da odleži, ali što se mene tiče, eto, gledat ću da ga redovno imam u rotaciji. I ta rotacija se menja, da se razumemo, mislim, to je, kako da kažem, normalna stvar. Čovjek proba neki duvan pa kaže, ja ništa bolje nisam pušio od ovoga, pa onda proba neki drugi i udari se po glavi i kaže, čekaj bre, vidi, ovo je bre. Znaš, menja se to vremenom. Menja nam se, izvini, menja nam se i ukus. Nešto što nam se dopadalo ranije, otprilike više nije to, sad to prelazi u nešto drugo. Menja se, znači nepce nam se vremenom menja, kako sazrevamo u tom lulaškom stažu, nepce
se prosto menja i miris se menja. Ja se sećam ja kad sam ostavio cigarete, dok sam pušio cigarete, ja ne znam, meni je to mislim da je tih 30 godina te pare koje sam trošio na cigarete, a lajcer nebitno, to je, opet neću da na istu vodenicu bijem, ali kako sam počeo redovnije, odnosno kako sam potpuno prešao na lulu, meni se čula otvorila, znači, neverovatno, i mirisa, i ukusa, i sve živo, a primećujem kako sazrevam, jer čovek ceo svoj pušački, odnosno lulaški vek sazreva i nepce mu se menja, i ukusi, i mirisi, i sve živo, kako se eto i kod mene neke stvari menjaju. Naravno da postoje neke mešavine koje uvek bi se vratio na njih i ponovo bi ih zapalio i to sve, ali što se rotacije, te redovne neke rotacije tiče, to se menja vremenom. Pa postoji jedna, pa posle nekog vremena se promeni, pa onda izbaciš jednu mešavinu, umesto nje ubaciš neku drugu. Ja se nekako trudim da uvek u rotaciji imam jednu ili dve virđinijske mešavine sa nekim dodatkom, da li je to perik, da li je orijental ili tako nešto, da imam i neku englesku mešavinu u rotaciji i neki aromatik, blaži aromatik. Na kraju krajeva zapalim i na poslu i neću da ljude maltretiram nekim jakim mirisima duvana, njima neprijatnim, mada je meni, eto, opet, ajde, da kažem, najneprijatniji miris cigarete. Znači, kada neko u mom društvu zapali cigaretu, meni se pluća jednostavno skupljaju. Nemam ništa protiv nikad, ja nikom nisam rekao, jel možeš da ugasiš cigaretu, na primjer, ili ne znam, duvaj na drugu stranu, ili ovako ili onako, gutam i trpim, nebitno, ali eto, sa vama mogu to da podelim. Znači, nije mi jasno, a pričali smo već o tome, ali da ponovim, 6:30 ujutru, ustao sam, krenuo sam na posao. Na autobuskoj stanici od 10 ljudi koji čeka autobus, njih 8 puši cigaretu. U 6:30 ujutru, čoveče. Pa zar ne možeš dan da počneš malo bolje, malo lepše, malo drugačije? Ja kod kuće ne pijem kafu, ja odmah spremim se, znači obučem se, sredim i odem na posao i na posao dođem čak neki put i sat vremena ranije, upravo da bih ispoštovao eto te rituale koje volim, da bih mogao na miru da skuvam kafu, da mi niko ne smeta, da mogu da zapalim lulu, da poželim braći dobro jutro i eto, nije mi jasno kako neko ko se ujutru probudi, prvo što mu je u glavi je da posegne za paklicom cigareta. Navika, da. Navika, ništa drugo. Jedna ružna navika, loša navika. I teško je, jako je teško osloboditi se te navike i moja puna podrška ljudima koji to žele. Ima dosta njih koji uopšte nemaju nameru da se reše toga. Čak i ako su svesni rizika. Nebitno, jednostavno ne žele toga da se reše. Ali moja puna podrška ljudima koji žele da bace cigarete, eto, kako se to kaže, rekonvalescenti su najgori protivnici duvana, odnosno nečega što su nekad koristili pa više ne koriste. Tako i ja sam 30 i više godina pušio cigarete i eto da ponovim, znači, žao mi je zbog toga, kamo sreće da nikad nisam ni zapalio cigaretu. Ali dobro. Kad bi mogli, barem neki cigaretaši, tako da ih nazovemo, da tu svoju, ali znam da
da će čudno zvučiti sad kad ovo kažem, ali kad bi mogli da tu svoju nervozu koju često zapravo gase cigaretama, kad bi barem po neki kojima se lula sviđa, da vrte tu lulu po ruci pa da zapale 1-2 lule dnevno, da ih smiruje onako i da im vremenom to postane i užitak, to bi bilo fenomenalno. Jer, ali realnost i stvarnost je malo drugačija. Ali Lula se, da kažemo, vrti ono po rukama i ovako, generalno, znači ne samo dok gori, nego je ona i stvar koja se, jel tako, i mora da se održava i da, koja se sakuplja, pa se prave kolekcije itd. Znači, što ti kažeš, postaje sastavni deo života, prisutna dosta kod lulaša, u smislu svakodnevice. Tako da, eto, ja sam pri kraju ove lule, malte ne, da se vratim i ja na duvan, i da ne zaboravim onu priču koju si počeo. Bilo bi stvarno fenomenalna stvar kada bi mogao da te small batcheve probaš i to bi stvarno bilo fenomenalno. Pa ja, eto, dajem sve od sebe i idem ka tome da... Mislim, veliki plus mi je u svemu tome to što je ovaj kanal jedini na ovim prostorima i to što na ovim prostorima još uvek može da se naručuje direktno iz Amerike duvan. To mi je velika prednost i to mi daje prednost u odnosu na neke druge. Sad, više tu faktora, više tu kockica treba da se sklope. Ja idem ka tome i evo, neću da tvrdim da će do toga da dođe, ali eto, čisto da kažem da je to moja želja. Ne da bih i ja bio u prednosti u odnosu na neke druge, nego da bi, eto, ljudi mogli da nešto čuju o nečemu što tek treba da izađe. Govorim o duvanima. Pa sad, da li ću ja da ih probam prvi i recenziram ili će to da bude neko drugi, kogod da je to, dobro je da ljudi imaju predznanje o nečemu, a pogotovo na ovom našem jeziku ovde, pošto ne vladaju svi toliko dobro engleskim jezikom da bi... Ima tu sad i onih closed captions ili kako se zove, onih titlova, pa može i tako eventualno da se nešto sazna, ali ja se evo do sad trudim da to bude na našem jeziku. YouTube je sad napravio novi interfejs, tako da je malo otežao, malo je napravio, ne znam, čudo je napravio, tako da je jako teško podesiti kad se napravi novi video, jako je teško ta podešavanja odraditi kao što je nekad bilo, onako stežu obruč, što bi se rekao, YouTube je postao, ali opet, eto, ja kažem, kad bi pokazivao zadnjicu i ne znam, ždrao, pio, smejao se, povraćao ili ne znam šta, pričao glupe prizemne viceve, razumeš, mnogo bi bolje prolazio, ali ne, ja se bavim ovim što volim i što mi volimo, jel tako, i trudim se da ljudima to približim što je više moguće. I upravo zbog toga, pošto ja nisam sveznajući i nisam, kako se to kaže, Bogom dan da pričam o svemu tome, i zato, eto, ponovo upućujem poziv ljudima da mi se, kao što je Jogi i Sale i šta ja znam, da mi se malo pridruže, da se čuje još neko mišljenje
ja verujem dok pričam ja ove moje priče i dok paljezgam ovako, verujem da tu postoje ljudi koji govore, ma daj šta, znaš, okej, ne moramo svi da mislimo isto, ne moramo svi da se međusobno slažemo, ali hajde dođite, brate, pa ili napravite, zašto da ne? Ja bih volao da postoji još neki, mislim, kako sad da kažem, naš mesto da, a grubo će da zvuči, ali, znaš, kao pusti praznu priču, daju radi nešto, napravi nešto, majku. Znaš, okej, nemam ništa protiv sukobljavanja mišljenja, pa zato ovo i postoji, brate, da ne mislimo svi isto i na kraju krajeva nemamo svi isti ukus. Ne mora da znači da će ovaj divan duvan da svima bude divan duvan, mislim. Neko možda ne voli, kao što ja ne volim neke duvane koji se mnogim drugim lulašima dopadaju. Ali ti neki drugi lulaši izađu pa kažu, taj duvan, to, ovamo, onamo i to sve, znaš, Znaš, ne možda kritikuješ nešto, a da pritom ništa ne radiš da kako kažem, bez argumenta. Znaš, moraš da imaš neki argument za nešto. Potporu, kako se to već zove. Znaš, bez toga ništa. Ne kažem, niti sam ja najpametniji, niti sam ja, kakvi, nebitno. Eto. Mislim, sreća, pa postoji ovakav kanal, nešto je moj. Nekom je možda nesreća što baš ja držim ovaj kanal i vodim. Okej, nemam ništa protiv, ali ajte ljudi, uradite nešto, bre. Napravite nešto, što da ne, bre. Sa zadovoljstvom ću da gledam. Ili slušam, ili kako god. Jeste, sigurno onda i u tom slučaju bi ljudi imali još potpuniju sliku zapravo celoj priči o duvanima. A spomenuo si to, ja mislim, u prošlom videu, tu ideju. Ja je podržavam svakako i mislim da bi bila fenomenalna stvar da u nekoj skorijoj prilici se organizujemo. Dobro, mi imamo druženja, da kažemo jednom mesečno se družimo, okupljamo se, tu bude i 20-ak ljudi otprilike, u nekom proseku, ali naravno samo društvo broji višestruko više članova, ali možemo da se okupimo negde u gradu, u nekom prijatnom ambijentu i da onda bude nekako i spontana, kao poput ove spontana priča, probanje naravno nekog novog duvana sa još više braće, pa eto, moj predlog da... Dobro, naravno ne vole svi da se snimaju, da se slikaju i da iznose svoje mišljenje javno, ali ne govorim o njima. Ja govorim o ljudima koji otvoreno iznose neke kritike, ali nemaju nikakav argument da to potkrepe. Da, to je, da. Ja o tome govorim, znači. Ne vole svi, naravno, da se snime, mislim, da se, i da, znaš, na kraju krajeva, ima dosta ljudi koji imaju određeno mišljenje, ali jednostavno ne znaju kako da ga, i meni je jako teško da sad, ne znam, ovo je voće, ovo je, ne znam, med, ovo je ono, ja to tako osjećam kako osjećam, što bi rekao Sale, ima dobrih duvana i ima boljih duvana. Nema lošeg duvana na kraju krajeva, samo se razlikuju naši ukusi. Ja ne govorim o tim ljudima, znači, ne vole svi da se javno eksponiraju, je li tako? Ali ja ne govorim o tim ljudima, ja govorim o pljuvačima, razumeš, koji pljuju uz vetar. Na kraju, pošto se sve u životu namesti, na kraju im se ta kljuca zalepi za facu, jebi ga. Izvinjavam se što ovako govorim, ali stvarno tako bude na kraju. Znaš, mislim, dižeš prašinu, a posle se žališ da ti ide u oči, jebi ga. Izvini, ali tako je, nažalost. Pogotovo ako je loša namera u pitanju. Da, jasno. Mada, realno,
ali dobro, opet to smo mi negde, ne možeš pobeći od toga. Tako mala grupa ljudi, poput lulaške zajednice u Srbiji, koja, ne znam, plašim se da ne proširim priču previše, ali ja ne znam, ukupno, kad bismo sabrali koliko ima lulaša u Srbiji, ja ne znam da li bi ta brojka premašila, da kažemo, trocifrenu. Kako ne, bre? Ima, bre. Ima dosta ljudi, samo jednostavno, znaš, imaš Kodžera na kraju krajeva koliko hoćeš. Znaš, mislim, koliko je, evo, pozdravljam ovog puta i Voju, koliko je Voja srećan čovek što je došao do istomišljenika, do ljudi. Znači, tu postoje ljudi koji puše 30 godina i više lulu i koji su srećni što su u društvu ljudi od kojih čak mogu nešto i da nauče, da tako kažem. Jednostavno, nisu imali ljudi prilike da budu u društvu istomišljenika, odnosno ljudi koji su vezani za lulu, za taj hobi. Mislim da grešiš, mislim da ima. Samo su neki gotovo nevidljivi, u smislu... Soleri, znači, jeste. I to je, zato i ja i pričam toliko o toj zajednici i zato i radimo sve ovo na kraju krajeva da bi došli do što više ljudi koji, ne samo do ljudi koji bi hteli da probaju da puše lulu, do početnika i to sve, nego čak i do ljudi koji godinama ili desetinama godina puše lulu, ali jednostavno, eto, nisu imali prilike da se upoznaju sa drugim lulašima. Pa će neko da naleti na taj kanal i da kaže, vidi, postoje ljudi, javite se, zato i govorim, javite se, ima tamo komentari oni, pa tu je e-mail postoji na koji možete da mi pišete. Znači, kad sam pravio ovaj kanal, moja ideja je bila da se ta zajednica okuplja i po mogućstvu širi. I srećom, ja nekako sam dojma, što se kaže, nekog utiska da, a inače se istorija vraća stalno, pa čak i moda, pa i tako neke stvari, vraća se istorija, nekako sam utiska da se ljudi polako vraćaju toj prirodi, da se vraćaju, da polako bacaju ove hemije i one vejpove, kako se već zovu i to sve, i čak sam utiska da i ovi cigaretaši, da im sve više smeta, jer nije to... Znaš, kad neko puši 30 godina, ja sam pušio sam Drinu bez filtera, ali to je bio duvan u toj cigareti, tada. Neko ko je tada pušio određenu vrstu cigarete i koji je do sada i još uvek puši cigarete, vrlo dobro zna šta su cigarete nekad bile, a šta su sada. I upravo zbog toga, eto, pozivam takve ljude na kraju krajeva koji osjećaju i vide da je u toj cigareti da tu najmanje duvan, da se vrate polako prirodi, da se vrate duvanu, da eto, probaju, nebitno. Ono što Jogi reče, lula nije samo predmet za korišćenje, odnosno pušenje duvana. Lula je i umetničko delo, lula je i kolekcionarski primerak, lula je predmet obožavanja, lula je topla, lula je drvena, lula je, kako da kažem, ako pogledate taj vres, šare na tom vresu, vi vidite koliko je priroda,
koliko je to prirodno umetničko delo, koliko se priroda poigrala i napravila te divne šare na tom drvetu. Znači, a pominjao sam ranije, imam tu onaj Big Ben mali, Nose Warmer koji zimi držim u džepu i u ruci mi je, stalno ga vrtim u ruci, jer ja volim da, pa sam pominjao i onog Kodžera koga smo sreli, koji ne puši više lulu, ne sme iz nekih zbog zdravstvenih nekih problema, koji kaže da se držeći lulu osjeća sigurno. Tako da, eto, neću da propagiram ništa, neću da kudim, neću da, mada to stalno radim, ali stvarno, ljudi kad bi znali šta je u onom uvijenom papiriću, u paklici što stoji, kad bi znali šta je tu, znači, ajde, nema već navika, je to navika i upravo i zato stavljaju te aditive da navuku ljude da ne mogu više bez toga, prosto ne možeš. Ne možeš bez toga i prva stvar ujutru što ti je u glavi, bez to popiješ čašu vode, ti ćeš da uzmeš cigaretu, zapališ. Ali dobro. Setih se, da mi pobegne misao, setih se jednog našeg razgovora, mislim da je to bilo prošlo leto, ako se ne varam. Onda smo sedeli u bašti Antikvarnice, ili je to, da, mislim da je bila bašta Antikvarnice, našli smo se onako u gradu, spontano, čuli se preko Vibera i ajde kao, jesi li po jednu lulu, uz kafu, ajde, našli smo se i mislim da smo tada upravo u ovakvoj priči došli do zaključka da je za prave lulaše lula najvažnija sporedna stvar na svetu. Se sećaš toga možda? Da, pa jeste, da, slažem se. Slažem se. Da, eto, to je to. Dobro, sad bi ti navijači rekli nisi u pravu, čak navijaši lulaši, a znamo neke, jel tako, rekli bi, to je možda druga najvažnija sporedna stvar, ali nebitno, svakako je bitna, važna. Veoma bitno, važno. Da. Dobro, eto, napljuvak se ja opet. Kada vam kažem, namjera je dobra, eto, to je bitno u svemu ovome, čak i ako malo kudim, malo i ako sam malo, ako malo i preteram u tom nekom bitna je ta, znam za onu priču da je put do pakla popločan najboljim namerama, znam za tu priču, sve to stoji i par puta sam se u životu uverio da je stvarno tako, ali mirno spavam. Znači, imao sam, kao i svi mi, što smo imali nekih problema u životu i nekih, eto, grešaka, ali ja mirno spavam. Znači, moje namere i moje misli su poštene i pozitivne, dobre. I upravo, eto, malo sam možda ja strastveniji, pa sad to izražavam na taj način što ću malo da budem grublji u nekim svojim konstatacijama ili šta ja znam, ali to je zato što sam takav, takva mi je priroda. Ali su mi namere poštene i dobre, eto. Tako da je tu unapred, mislim, izvinjavam se ako sam nekome stao na žulj celom ovom pričom, praštajte, namera mi je najbolje moguća, eto. To je ti završio, ja još malo mi je ostalo, više sam pričao nego pušio, ali kao i uvek, jel? Ne znam, pozdravimo braću i... Topla preporuka. Znači, ko voli Virginije? Da se vratimo malo na duvan. Ko voli Virginije, naročito crvenu Virginiju?
znači nema greške sa ovim. Pogotovo uz dodatak te malo svetle Virginije i Katerini, taj je, znači, daje mu posebnu notu, poseban šmek, obavezno, znači, ko voli dobru crvenu Virginiju, moj savet, a što reče, evo sad vidim ovde čak i bez naočara, nekako sam upario, što reče Ogi, upario sam lulu i duvan, jer flor de lis, u prevodu ljiljan, ima na svom usniku znak u obliku ljiljana, a evo i na ovom duvanu, ne znam koliko može da se vidi, je ljiljan sa strane i neke ruže u pozadini, je li tako? Su ovo ruže? Tako je. Ruže i znak ljiljana. Znači, tu stoji dragulj, bižu u prevodu, znači dragulj, da tako kažem, jako lep duvan i preporučujem ljubiteljima Virginije da ga probaju, pa ako im se dopadne, a verujem da hoće, mislim da će ga uzimati redovno. Eto, toliko za sada. Kao i uvek želim vam puno hladnog dima, do neke sledeće prilike. Pozdravljam vas ja, pozdravljam vas i Ogi i vidimo se.